što se tiče lokalne samouprave, zabranjen je ulaz strankama, samo znači ispred ustanove mogu da se obrate, tu već imamo i definisane redare koji izađu i pitaju koja im usluga je potrebna od strane naših službenika. Istom prilikom službenik izađe i već vidi šta i tako rešava problem. U lokalnoj samoupravi smo desetkovani, troje lice je pozitivno, a ostali su, ima dobar deo radnika imao kontakt sa zaraženima, tako da smo, mogu reći, slobodno prepolovljeni. Što se tiče inspekcijskih službi, redovno su na terenu i rade svoj posao, ono što je propisano od vlade Republike Srbije. Kafići, restorani, ugostiteljski objekti, trgovinski lanci, trgovinski prodavnici isto se pridržavaju mera, redovno se kontrolišu i za sada je sve u najboljem redu. Komunalno, kako funkcioniš? Za sada i oni su malo desetkovani sa radnom snagom, ali redovno obavljaju sve poslove, na terenu su službe konstantno i sve funkcioniše u skladu sa mogućnostima. Zamolio bih građane teritorije opštine Golubac da se pridržavaju mera donetih od strane opštine Golubac i vlade Republike Srbije, da prilikom testiranja odu svojim kućama, a ne da nastave šetnju po samom gradu, da se čuvaju, da se drže distance i da izdrže ovaj naredni talas koji, eto, kako najavljuju medije, bit će presudan za našu zemlju.